Da, Vasa je jedan od retki, od ovih retki koji sada imaju velike brojke, koji je podigao MMA na viši nivo, tako da ne želim jednostavno da se poredim sa nisakim, ja radim svoju neku priču, sam ja htio se poredim da on meni bude konkurencija ili neko drugi, ja bi njih prozivao, ali ja njih gledam kao prijatelje i kao neke ljude s kojima ću sutra da sparingujem, a i naravno tu je poštovanje prema starim kolegama, jer su oni to zaslužili. Ko da dođe neki klinac svojih mojih godina da kaže Laso, Peć, Kroata, ne znam, Džaki su pičke, tog malog treba izudarati i prebiti odmah na licu mesta, jer to nema poštovanja, a u ovom sportu bez poštovanja ne možeš da uspiješ.